I pozdrav svima ljudi, u ovoj epizodi ćemo napraviti XP farmu, ali prvo idemo staviti zadnji blok bookshelfa. Jel ga? Znači sad izgleda onako lijepo. Daj, ne mogu se popres gore. Znači tu smo išli malo mining, nismo skoro ništa našli, našli smo puno lapisa. Na Diamond Swordu nemam baš neki attachment, tako da ništa od toga. Onda, je spremni smo za tu raid farm, imamo onak sve i hopere i ovo. Znači imamo sve. Na ovom, lovio sam, u pecu sam ovu mending knjigu, to sam već rekao, i stavio sam na ovaj pickaxe, sam mi je dva levela uzela, tako da ono. Nakon, sad ćemo napraviti tu XP farmu, tako da ono. I stavio sam ovo ovdje, znači, ovdje gore će mi biti samo kola. Samo kola. Čekaj, gdje je meni kola, mogu sam ga u ruke staviti. Evo ga, tu će mi biti samo kola. Gore će mi biti gore. Da bar mogu staviti tri. Mislim nekako da ću staviti, naravno, gore da stavim iron i gold. Evo ga. Stvari ovako. I sad kad je to mogu otvoriti, ovo. Stvari. Ma dobro, ne sviđa mi se. Ovako. Stavit ćemo iron, ajde. Mislim, bit će i gold. Bit će i redstone glupi. Onda, ovdje će biti dijamanti. Dijamanti, emeraldi i ne znam koji su još ljudi ostali. Ajmo staviti jedan dijamant. Lako ćemo ga mi skinuti, tako će nam trebati. Tako. Ovo ne znam kaj mi tu služi, ali na vez, ajde. I ček da se vratimo. Ovo tu će mi biti hrana. Wow. Hrana, evo. Evo, jer sad smo spremni za ići. Sam da uzmemo ovo, bože. Mislim, dosta nam je stakla i ovo, ali ajde. Nek se to ispeče. Ajmo sad. Znači, ovako imamo sve potrebne stvari. Znači, tamo nam je spawner. I ono kaj je problem kod tih poison spajdera, kad su oni tak mali. O bože, poruka. Mogu bi isključiti zvuk, čekaj. Znači. O bože, evo bi isključio zvuk. Znači, oni mogu proći onako u pol bloka. Doslovno u pol bloka mogu proći. Tako da moram staviti svašta. Ajde, čekaj. Ajmo ovo odmah napraviti. Mislim, znam da će mi to trebati, tako da. Okej. Kako ovo brzo ide. Mislim da to to. Ne, nije. Tu je neka rupa, kao znam. Ok, sad se malo previše. Ne, ovaj sam. O, bože, kaj radim? Ok, smo došli do toga. Jesmo. Znači, treba. Ok, mogu sve maknuti. Evo, u sljedećoj epizodi moramo napraviti farmu, ono, pšenica i to, i krompira i markive, zato jer, ono, ne možemo više hraniti krave, nemamo više. Znači, trebamo napraviti 4 puta 4, ovako, 1, 2, 3, 4, evo ga, 4, znači, 1, 2, 3, 4, tu 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, ovo nam ne treba. Ovdje 4, 1, 2, 3, 4, znači ovo nam ne treba. Wow, ulazim. Najvesim. Ne znam kako ću napraviti, ajde ostavit ću ovo ovako otvoreno za sad. Samo da se povežem s glupim ulazom.
Onda da neki mob ne slučajno ne uđe. Ovdje 4, 1, 2, 3, 4. Ovo mogu barikadirati. I mogu bi... Znači... Čekaj. Evo ga XP. Ua, moram se malo udaljiti. O, ti mene zašto... O, daj, hoću vam pokazati kako ovaj mending funkcionira. Evo ga XP, vidite koji... Wow. Vidite koji mi je durability, pogledajte sad. Malo je veći, znači ono... I tak si jednostavno, ono, ne morate popravljati, nego sam to napravite i to je to, ono. Dajte mene toga. Kola, imam još Fortune 3. Znači imao sam 40, nego koliko ću sad imat, me zanima. Mislim, ima dosta. Ajde, koliko tog ima, ono. O, Bože. Ništa ni ne vidim. Ovo ti ne znaš da to probija. Evo ga, to je to. Koliko sad imam? Wow, 3 steka. Okej. Ima još. 3 visoko. 1, 2. Pa, 2. Mislim, dosta i 2, ali nekak 3 mi je najbolje. 3. Ovo ćemo... Dobro, nekak moramo to razbiti. Dobro, još jedan visoko. Dobro, kad ja sad to sve izbil, mislim, razbim i će koliko ono prema dole ide, da se sjetim, 3. Da, 3. Dobro, ja kad, znači, ovo sve tak iskopam, 4 puta 4 i to, to će biti, mislim, neće biti 4 puta 4, bit će 9 puta 9, ali ono, i gore i dole, pa se onda vidimo. I evo nas nazad. Znači, malo smo više radili. Prodali smo 3 bloka ovog prema dole. 3. 3 prema gore. Znači, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Dobro, to je to. Onda tu smo, znači, na ovom četvrtom bloku. 1, 2, 3. Ovdje je četvrtom. Iskopali jedan ovak blok dole. Isplakali smo, o bože, izblokali. Iskopali smo još jedan cijeli ovako zid, red zida. Znači samo još jedan bloka. Tako. I onda smo ovdje, znači napravili 1, 2, 3, 4. Ne smo na prvi, nego na drugi smo stavili ove o bože, pressure plate, ili kako više se kaže. Dobro. I onda, znači, ovdje ćemo ovak stajat i još ćemo napraviti tu neku sobicu, da tu mi stojimo. Wow, okej. Mrzim kad se to dogodi. Hello, ima koga? Da, neću išli sa život, ne mislim. Ok, tu ćemo zatvoriti. Iron nam treba, ali... Tu više. Ok, kol nam ne treba za sad. Lapis nam isto ne treba. Uzet ćemo ga zbog XP-a, ali nećemo ga ni pokupiti. Ok, ovo ćemo još jedan po... Svaki slučaj da imamo, tu je ovaj. Svaki nema mi torčeva. Ovak je mislim da bi sad... Ovak je nema mislim. Mislim, nije mi dostalo. Ovak tu ćemo staviti. Ok, evo me nazad. Možda sam pogledat video, za svaki slučaj da sve imam dobro. Znači, napravio sam emreću sobicu, neko ostane, ovo nakon sam zagradio sve. Tako. Nije zagradio sve, ne mogu nigdje proći, ono. Tako. Znači, koliko sam ja dobro shvatio, objekt tu stavimo, treba otići. Ok, pranić po još vode. Jedan,
Ajme napraviti infinity onu vodu, kao, čekaj. E, to ćemo napraviti ovako tu, ajde. E, vidio sam da mi se isplati, ajde isplati se. Što prije, da... U, nisam ni vidio rupu. Hajma gore. Ne želim se izgubit. Samo želim glupu vodu, zato koju sam tam vidio, eto. Jo, lava. Ne želim probleme, sam želim vodu. Zombie peace out od mene. Želim samo vodu, ono. Di je? Ti mene zoveš, di je? Oh. You killing me. Crkno, please. Otkud ide voda, glupa? Ja sam se izgubio. Dobro, moram ići sam dole, pratim vodu. Ajde, ajde. Crkni, please. Ti se naljutiš na me, dobro ljutiš. Please, reci da je gore neki taj izvor vode. Valim te, Bože. Brzo prati vodu prije neke nestane. Uo, tamo moram ići. Jump! Ništa se nije dogodilo. Okej, imamo infinity vodu. Tu si moram popast. Wow. Okej, imamo infinity vodu. Sada. Treba bi staviti ovak tu vodu. Malo po... Ne. Uzet još. E, stavite ovak tu. To bi sad svugdje trebalo vodi do ovog bloka. Pa te hel kako vodi do ovog bloka, kad trebalo vodi do ovog. Okej, dobro, vidjet ćemo. Ovo je još vode. Razbit ovo, e. Sve neću ostavljati, nastavljati tu vodu. Znači, trebali bi tu stavit, znači ne ovako bih htio. O bože, kako sad je one drugi čestovi. Mogu nam prati crafting table. Ja, ali ja imam malo vuda. Kako sad oni drugi čestovi, osim ovih? Drugi čestovi... Da, ne znam, možda mi treba čest za drugi, za onaj... Ovo baš, dobro. Znači... Ovo. Kako sad to? Kako se zove? Trip. Ajmo trip napisati. Ipa. Okej, nećemo na to. Možemo tako napraviti, dalje možemo otvoriti. Možemo staviti dalje, ne. Ili ide u njega, da. Znači, da vidimo. Okej, failo se naravno. Dobro, ovaj radi. Dobro, radi, ajmo reći. Onda, koliko sam jedan video, ovo bi trebali raščistiti. Još jedan blok kao dole, neki bez veze kreze. A, kajmo to je kreže, dobro. Onda, koliko se ja sjećam, bi treba staviti... Ja napravim 30, meni treba samo... Toliko. Treba bi staviti onda ovo ovako, ajde stavit ćemo ne cobblest, onda izgledajmo još ljepše. Ovako, e. I onda oni bi mogli proći kroz ovaj pol, kroz ovih, o bože, ne znam pričat. Kroz ovog pol bloka, onda ćemo staviti ove trapdoors.
Sada više nije pol bloka, nego ono, malo manje od pol bloka i sada tu ne bi trebali moći proći. Dobro, sve je to teorija. I onda bih ja tu sam trebao gađati ovak. Bium, bium, bium. Htio bi napraviti nekak prolaz do tam. To mi je isto želja. Dobro, jel mogu ja napraviti? Okej. Bar ovih 9, bože koliko imam stikova glupih. Ok, failo sam. Morao sam još jednu ići. Treba sam još jednu ići. Dobar, ću dvije onak. Nije briga. Ok, idemo dalje. Naravno. Da ja zeznem ono. Zek ne bi ja zeznem. Ako još malo mi fatio, dobro. Idemo sad malo prema gore. Wow, naravno. Zašto bi ja nešto dobro? Zakaj bi ja... Ne, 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 ne. Wow. O bože, znači... To će me ubiti jednog dana. Već me skoro ubilo u nekoj epizodi. Znači... Neću komentirati. Ovo je dosta visoko. Čekaj, je li to to? Znači... Tu još vidim. Lažiš da je to to, da sam uspio. I evo nas nazad, znači napravili smo onako cijelu farmu, sad ćemo provjesti ono koji nisu gledali prijašnjih koliko više minuta, znači, dobro, ovo sam napravio dok nisam snimao, dostao sam stepenicu prema gore, nešto posebno, ovo je van pa da kiša, okej, krava, hej, znači, za njeme samo, jel radi, kao, dobro, jel radi, mislim, zanimaj, to je to. Ok, to mislim, došlo, mogu bi stišati zvukom. Uvijek zaboravim stišati zvukom. Ok, znači... Dobro, ovdje na nekom razčistili smo mjesto. Mislim, tu je prolaz, ali... Ono, nećemo ga ostaviti. Onda idemo tu dole ovako. Ajde. I tu, ovak, tu su nam često i tu su hoperi. I onda, jednostavno, uđe ono stvari unutra. Stavili smo vodu i sve. I jednostavno ovako lupamo. Tu je Infinity Water kad nam je trebala. I idemo sad maknuti torčeve. I onda mislim da smo gotovi. Ja, kak da ja sad dođem do tamo. Da mi napravite... Okej, ovo nije. Znači, emerč tu. Wow. Okej. Mogu tu izaći. Znači, to maknem. To maknem, to maknem. To maknem i to maknem. Bježi, bježi, ne! Wow! Okej. Sad vidimo kako to izgleda od sudu. Pa mrak je, ali ja se bojim da je ovo previše osvijetljeno, tako ćemo ovo maknuti. Ovo ćemo staviti ovako, to. Tu je nezice, zašlo se, imam sreće. Ok, ja ću to sad pomaknuti. Ovako. Ovako. I ovako. Ba, ne da. Evo ga. Ba. Gdje je svjetlo tu, bože? Znači, neko dolazi s... Aha, tu. Ne. Od kuda dolazi
svjetlost. Mislim, vidim da se one smona, nisam slijep, ali ono, Dobro. A tamo možda. Pa tu. Imam i tu. Ok, da vidimo sad kako to radi. Znači, ok, mislim da sam nešto krivo napravio. A to ja ih ne mogu lupiti. Evo ga. Ok. Malo čudno. Ja ne znam je li ovo radi ili... Neka je otišla ovo. Je, to je dobro. Ba, ja mislim da ne radi. Stvari radi, ali ono... Čudno malo. Ajmo ovo ovako iskupo je prema gore. Stavite ovako tu. E. Sljedeći tu bok. Stavimo tu bok. Da to nešto pomože. I ovako tu. Ok, mislim da pomože. Znači, ja... Ne znam je li ovo radim. Znači, ja idemo. Da ne što sam zezan. A, upali sva svjetla, niko se više neće spawnat. Gdje ovo ću gore? A, znam kaj sam zezan, treba sam staviti tu još jedan blok. Cekajte, cekajte. To. To. I naravno da me je poizno. I naravno da me je poizno. Cekaj. To je to. Znači... Zakaj ja vam ne mogu uzet? Okej. Grej mi ne treba onako. Da. Okej. Spidera isto isto ne treba. Koliko se ja sjećam, trebali bi ovako još ovdje staviti jedan blok, zato jer oni mogu proći kroz ovo. Ja vidjeti kako bi sad to bilo. Ako ne, onda spavljamo. Onda ću pogledati još jedno video i ispraviti to. Okay, sam da znam. Jesam li spreman? Sad! Brda! Evo. Ok. Ok, znači vidimo se za 10 minuta, kad se neke spawnaju, ono, čudo, mislim, kad ih bude više da vidimo ili radi. Ja isto neću gledati, ja ću jednostavno ovako tu staviti. Ovako... Tu, ovako, ali neću gledati, evo tako. I vidimo se za 10 minuta i da vidimo koliko ćemo dobiti XP-a. Znači, ovdje je farmo, ali skođe sam da sam nešto krivo napravio. Tako da, idemo ih ubiti. Stvari idemo prvo svijetu, taj da. Stavit ću baš tu, evo. Bit ćete se od mene. Tako. 1, 2, 3, 4. Sad ove sve treba ubiti. Čekajte, čekajte. Ne vjeti mi dati poizan, glupi. Ua. E, naravno. Gdje ste? Da niš ne vidim. Ok, napravio sam dvije greške. Nice, ona mene, nice. Svaka ti čast. O, bože. Jao, nema me zezata. Znači, ovo trebam pomaknuti jedan blok. Prema tamo. Znači, ti mene zezaš, ono. Znači... Ček da nam kis... Nijedam ja, nemam čest, tako da briga. Ovo ću bacit, ovo ću bacit. Ok, to je dosta. Daj mi ovo.
Dajmi to. Dajmi to. Znači, ovo bi tu... Ne, treba bi prvo čestove staviti. Jedan. Čestovi idu ovak tu, nadam se. Ovak tu jedan. Jedan obrnuto. Jedan... Dobro, ne moram ići više. Tako. Ok, bag, bag, bag. Gliču. E, bagaj se. Ok, da ću se odbagat. O, bože. To. Sad bi ovo tu trebalo ovako postaviti. 1, 2, 3. Ok, sad se sve spravio. Gravel. Aj, gravel, koga briga. Tu stavimo. Znači, onda bi... ovo treba staviti. Tu, valjda. Onda, da. Ne. Da, ne tu, nego tu. Onda stavim obične bloke ovako tu. Ajde, nek bude ovako. I onda bi trebalo staviti još ovo tu. I mislim da je to to. I tu bi trebalo staviti vodu. Ovako tu, ovako tu. Ok, fula sam. Fula sam, proste. O, baš. Uzmi mi to, eto, ovako tu stoji. Ne. Tu, i sad mi treba još tu. Ok. Daj mi jednu vodu tu. Jednu vodu tu, ne. I sad bi trebao biti infinitiv, je. Ok, bacimo ovo da ode u ovo. Nemamo dosta ovog, počnemo staviti hobble sa njima. Ok, ovako, ovako, ovako. Ovako, ovo mislim, ovako. I to je trebalo biti tamo. I sad imamo ništa motorčeve. Uuuu, peace out, dude. Nja. Ok, jesmo zatvorili, jesmo. I... ok, ništa ne vidim. Ne vidim baš niki. Ok, bolje. Sad bi tu nekak trebali doći. Imamo to vjetru od one strane. Ok, mora se još spuniti, spuniti se, spuniti se. Evo, jedan, zašto sam jedan spawna? Ok. A vidimo se za ovaj put 10 minuta. I vidjet ćemo koliko ćemo ono ih skupiti. Znači, ok, jedan nas nekih, nije baš 10 prošlo, ali nekih 7 minuta, 8 kasnije. I čuo sam da neki i sami umiru, ne znam kako, ali... Ok, ovo ne gleda 100%. Znači, doslovno... Ja ne znam kako su oni to... Doslovno, nema nikog ovo. Hvala. Da, mi znači ovo... Da, ja idem napraviti... drugu onu farmu. Pa vas pozor... Vidjet ćete onda kad ju napravim. Zato jer ovo... Očito ne radi baš. Da. Očito. I evo nas nazad, znači... Napravili smo onak sve. Čekaj. Sad moglo bi ovako jednostavno napraviti. Nastavno. Ovako. Ok, ovo tako brzo ide. Znači onako, trebalo mi je, ne znam koliko, jako malo. Da napravimo, ono nije uopće bilo teško. Ok, tu bi mogo napraviti. Ne znam da će točno najta, ono, i da ne radi, znam kak da bude, da će raditi, ajme tako reći. Brzo. Dobro, znači da će biti dosta 20. Oće. Oće bit će dosta.
Posjet će mi viška dosta. Evo. Možemo ovako ovo napred. Pravno čekao ne bih gledati koša. I onda stavimo ovo tu. Evo ko je blizu mene. Čim zombija. Ne eksplodira se. Okay. Ne eksplodirat, ne. Znači neki mi idem žice, čim nekog zombija, neki spider ispod mene. A nemam pojma, ono, ovak ću se lupiti u glavu. Da, dobro. Napravit ćemo neku građevinu, ono kao. Ali ovo dobro izgleda sam. Evo ga. Znači... Ok, treba bi nekak... Treba bi nekak dođi do tamo. Da, niko mi ne prati, to mi je najbitnije. Ok. Ne znam kaj radimo, dobro. Znači... Treba nekak doći do tamo. Jednostavno, najlakše... Ok, ne tu baš. Najlakše onako onda kopat. Znači, ovako tu idemo. Tu dva bloka. Ovako. Kaj je to? Znači, to je neke, ti mene zjedaš da je to neke drugo onak. Ili nije? Čekaj stan. Bože, ispod mene ima... Ok, nije me briga, nije me briga. To se vjerojatno čuje, ali ne veze. Čujem onak gdje doslovno, a mislim, osvijetlio sam ja to i sve, ali ne znam. Treba sam se popest jedan blok. Je li dalje tu? Je. E, tu skoro smo gotovi. Znači ovako, ovako, ovako. Idemo malo prema gore. Ovako. Onda ovako. Stavimo torč. Ovako tu. I malo tu smo, znači. Ok. Tu stavljam staklo, to mi je neka tradicija i baš ono kako mi se sviđa. Sviđa mi se ono kad staklo ide ovak tu. Ok, ono moramo zatvoriti. Ok, tu sam bez veze, nije me briga. Ua, ajde, uspi, znam da možeš, eto. I tu imamo Infinity Water, kaj ću upravo uzet. Samo sekundu pričekajmo. To je to. Ovo trebamo zatvoriti. Uop, uop, uop. Uop, uop, uop. Ok, ovo nismo ni razbili kad ne bili, uop. Ok, mislim da je to sad to. Sad se trebam popezu tamo. Ovako znači, i onda ovdje ovako i... Evo ga, sad ustavimo dva stakla, ok. Ovdje napravimo malo mjesto, on dobar možemo hodat, evo ga, ovo je dosta. Ok. Ne znam zašto sam to napravila na vezu, trebalo bi razbiti. Ok, trebamo opet ući unutra. I trebamo napraviti neki buteljak, da se znam vratiti, tako. Idemo razbiti tor, ja i ono gore moramo, o baš. Koliko ja tog stvari ja ono krene snimat, nisam pol tog napravio, ono. Ok, znam da je, kao treba već staviti slep tu gore, kao da ne ostanu tu gore zombi, a ja id budem. Ja to ne znam jel neki pogoršava spawnanje, ali znam se da ne. Mislim, svi kažu da ne, a sad ono. Peace out, ajde. Ok, mogu staviti još tako zatvoreno, dakle. Evo ga, i sada, trenutak istine, jel se mogu tam popest? Stavim tu vodu. Trenutak istine, please, da se ne vrate popest. E, daj, ovo da mi ne lupa u glavu, ono. Ok, krivo sam. Jel mogu zašto proći? Možete proći, kada se ja lupim s nečim. Ok. Ok, ne mogu.
Ko? Ali se mogu popesti, mene zoveš? Da, na vezu. Da, ovo je puno bolje. Ok, jedno kaj ćemo napraviti je ovo. Ne znam jel će to nešto pogoršati, ali stani malo grickaj čips. Ovako, tu stavi. Stoji. Ajde. Ajde, nije briga, probamo tako. Če sam to ni popes tu? Ej, makni se. Gleda. Mogu ih spikik samo ako dajte. Stavit ću neke gore da se ne mogu penjati. Stavit ću, mogu, znam kaj mogu staviti. Da mi se ispeko sava. Je, wow, još pet mi je ostalo. Sam na pikenik, sad imamo ovo. Sad imamo ovo, tri, tri, mogu tri, mogu tri. Mogu i pet, ali još tri. I ovako. Aj ček da ubim se, ja, ode mi. Ode mi piga, sad ne znam, kako imamo diamond koji ćemo uskoro načinicati. Maknem se, ali što prije ih ubi, prije neke se spavnuo drugi i kam si ti odletio, burgaz. Otkud dolazi svjetlo, to neko živim od tamo, ali dobro. Ovako, i brda brda brda. What the hell? Ok, 30 level sam. Sad se ne bi... ne bi se trebali pomoć popis. Da, to je sam štekao, onako. Ok, to mi ćemo. A sve drugo mi se čini dobro, da je. Osim tog gluposti. Ili jednostavno, ili imam tu inventar, imam. To mi je učestavo odšlo ovdje. Dva, su tu. Ovako. Da nije to ovako loše, realno. Ovako. Meni tu, ja ih uvidim tu bokoga, ali ono, ja ih mogu udariti od sudja tu. Ajmo tako sad, nije briga. Sviđa mi se. Mogu ih i od dola i od zgora. Okej, znači mislim da je to to. Svjetlost mogu bi malo ugasiti. Tako. Znači, glavno da ne mogu proći i da ih mogu udariti i da mi dolazi XP, a dolazi. I tu imam neke stvari. Ajde, dođi. Torčeve, neke bloke, ma veze se. Okej, znači... Ček, gdje nam je prolaz? Aha, tu. A da stavimo ovo još, prije neke završenje epizode, imamo šest. Ajde, pokupio startak. Ovo maknut... Nije. Mene sjedeš... Ovoga. Tu sam, what? Ok, imam još dvije. Mogu bi ovo malo premijestit. Ok, to mi se puno više sviđa. Čak i bez toga. Ovo sam radi da mi se ne sviđa. Onda, kaj još mi se ne sviđa? E, ovo bi mogu promijeniti. Nije neka profesionalna farma. Imam ja i boljih, ali ono... Mogu bi staviti ovako... Tu, znači ovo. Znači, nam to. Ovo, recimo. Ovako, baci to. Ovako. Još tu popnem.
ti ovako uradim. Bam, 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 bam. Da, to je dobro. I stavim drugi ovak tu za dekoraciju, kaj ja znam. Ne, ovako, znam gdje bi ga mogao staviti, okej. Okay. Ajde, uzmi ovako, ovdje. Evo. Pa ovo cool izgleda. Ok, da. I tu ćemo završiti epizodu, sam da dođemo do doma. Ok, ja ne znam gađa se vidio. I nema mjesta. Znači, moram si isprazniti taj inventor i ono... 5 metra. Više mi se, mislim, ono mi na onoj farmi, ja mislim da poison daju, ja mislim, malo više ih spela, ajde, ne znam, ne radi mi, ne znam, zake, doslovno sam sve iskopirao ko on, ma ne znam, ovo znam da radi, nije neka isto, nisam čin gledao YouTube, sam sam napravio od prijašnjih serijala koje sam radio, mislim, nisam serijala radio, nek sam, ono, igrao, ali nisam snimao. Ok, u sljedećoj epizodi moramo napraviti, onako, farme. Farme ovak tu ono bože tu mi je rudnik mogli bi neki opet napraviti oko rudnika ovak tu farme da stavimo i ono i da to je bilo to od ove epizode nadam se da ste uživali i vidimo se u sljedećoj pozdrav.